I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas vam pripremam prelepe listnate pogačice. Mogu biti prazne, mogu biti i sa sirom. Za početak u vanglicu ćemo staviti celu kocku kvasca. Dodat ćemo 500 ml mlakog mleka. To ćemo malo promiješati sa kašikom šećera. Kada nam se kvasac ovako rastopio u mleku, sada dodamo brašno. Prvo dodamo možda nekih 400 grama da malo promešamo. Onda dodamo jedno celo jaje. Kasnije će nam trebati i još jedno jaje za premazivanje. Promešamo. Dodamo jednu punu kašičicu soli i to promešamo. I to je sve što nam je potrebno za testo. I sad dodamo ostatak brašna i onda zamesimo testo. Onako srednje meko, srednje tvrdo, ni previše tvrdo, ni previše mekano. Prvo ćemo kašikom, onda naravno i rukom. S obzirom da su ovo listnate pogačice, bit će vam potrebno i jedan ceo margarin sobne temperature. Ovako ulupajte lepo kašikom da nema grupica. I sad kad je ovako skroz umešano skoro testo, dodamo malo na površini ulje i umesimo testo. Znači ne brašno, nego ulje. I izručimo testo iz posude. I premesite. Testo jeste malo mekše kao što vidite, ali tako i treba da bude. Nemojte da dodajete više brašna, samo ga lepo premesite i ostavite ga na toplom, kao što rekao. Samo ga stavimo sad ovako, da odstoji, kao što rekao, nekih pola sata. A vi za to vreme, kao što rekao, ili otopite margarin ili ga stavite najbolje na sobnoj temperaturi da bude. Tako treba da bude. Sada ćemo na površinu staviti brašno, izručiti testo i podeliti ga na 10 približno jednakih delova. Tako. I svaki ovaj deo ćemo blago oblikovati. Znači bez brašna, samo ovako. I stavljate ih ovako sa strane. I kao što vidite imamo 10 loptica. Puter sam podelila na 9 kockica. I sad uzimamo vrlo malo brašna i stavimo jednu po jednu ovako lopticu. I rastanjujemo je. Ali gledajte da to bude više ovako na pravougolni oblik, jer kasnije pravimo paštetice pa da bi to sve bilo lepše. Kad smo dobili ovako neki, sad uzimamo prvu kockicu od 9 i da lepo premažemo preko kore. Puter nam je sobne temperature, kao što vidite jako lako se maže preko testo. I tako radimo, znači sa sve ostale. Kora puter, kora puter. I na zadnju ne stavljamo puter, s obzirom, mislim tačno toliko ima
9 loptica za 9 kora. Na zadnju se ništa ne stavlja, samo na 9. Tako. Sad nju stavimo sa strane. Razvlačimo sljedeću. Što više može, toliko razvučite koru. I sad ona ide preko prve kore. Tako. Sad ovdje ide druga kockica. I sve tako. Dok ne utrošimo svo tijesto. I kasnije će to biti jako lisnate pogačice. Mekane, prelepe, vidjet ćete na kraju. A ovo djeca jako vole, a i mi odrasli. I tako radimo sa sve ostalo. I ovo razvlačimo posljednju koru. Stavljamo je preko margarina. I kao što rekoh, tu ne premazujemo. Već sad odmah krećemo da pravimo naše paštetice. Sada razvučemo ovu koru i jedan ovako veliki pravougani oblik. I vadimo naše paštetice. Mogu da budu i kiflice, mogu i pogačice. Ali ja ću ovog puta da se opredelim za pogačice, paštetice, onako, četvrtaste. Testo razvučite na debljinu 1 cm, znači nemojte previše da budu tanke, a ne ni deblje. Znači, to je otprilike ovo nešto. Na debljina jednog prsta. Lepo napravite oblik. Tako. Kako smo podijelili. Sad uzimamo ovako neki sekač ili nož i samo sečemo naše paštetice. Možete i štapiće da pravite u određeni oblik. Prvo ćemo podijeliti ovako. Pa na nekih možda da bude 3x3. Tako. Kockice da budu 3x3. Da nisu ni male, a da nisu ni velike. Tako. I sad ćemo samo seći. Kao što vidite, to je skroz lisnato. Vidite koliko tu listića ima. Slojeva.
I to odmah sad ređete u neki pleh ili tepsiju, šta imate. Možete i nožem. Ako nemate sekač, kao što vidite, jako se lepo seku. A može. Bukvalno budu kao žužu. Ovdje, s obzirom da je sve to isto, ove 3 možemo i odjednom da sečemo. Tako. Eto, sve smo ih iseckali. Bit će ovo pun pleh ovakvih paštetica. Sad ćemo samo da ih poređamo u neku tepsiju, pokriti ih nekih 15 minuta, taman koliko nam se regna zagreje i pečemo ih 20-25 minuta. Sad ćemo ih samo ovako premazati umućenim jajetom. Ima za još jedan ovako pun pleh, tako da 2 puna pleha dobijete od ove mere. I evo, dragi moji, kao što vidite, imamo punu pleh ovako pogačica. Kao što možete vidjeti, to je sve u listiće. Toliko su mekane, hrskave i svaki deo, kao što vidite, može da se odvaja. Svaki listić se vidi, onih 10 koji smo udelili. Prelepo jedno pecivo. Kao što vidjeli ste, brzo se i pravi, uopšte nije komplikovano. Pa eto, odličan izbor sad ukoliko vam se bliži neki rođendan. Ovo svi jako vole, bukvalno pravo žužu pecivo. A vi ne zaboravite da lajkujete video, delite moje videe. Ne zaboravite da se pretplatite na mom kanalu. A ja vam šaljem veliki pozdrav iz moje kuhinje i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao!